Da. Napuštam tebe, bravo. A dolazim kod moje sljedeće gošće, ovo je Ivana Šarčević, dobro mi došla. Na Instagram profilu Maximum Healthy Food. Maximum? Healthy Food. Healthy Food, da. Dobro, pogledat ćemo kasnije Instagram profil. Inače, kako si ti sa zimnjicom? Ovo sve što smo pričale, Marina i ja, jesi pravila? Ili... Jesam, ali dalje je to prepušteno mami. Mami, ipak. Da. Mislim, po neke stvari, onako nešto što mi volimo, to se najčešće razlikuje od onoga što oni vole. Da. I onda ja pravim ono što mi jedemo, a ovo tradicionalno ipak pravi mama. Da, one, još uvek. Paprike i sve to, to je sve mama. Ajvari, tako ajvari. Te pipljivije stvari. To. Ja trenutno pravim samo to što je do pola sata. E, jel ti ovo recept neki do pola sata inače? Nije zimnica? Ova je bukvalno za 5 minuta, a i ta je negde do 10 minuta. A, znači imamo dva. Ovo je slani. Da, to je nešto što je Marina odabrala. Dobro. Ti su mafini sa tikvicama, a ovo su te imunobombone koje smo sada napisali. Imunobombone? Tako je. Imuno su zato što su sa đumbirom, limunom i medom. Mm. I u suštini dosta ljudi mi se javljalo, odnosno ženica koje su pravile da se deci svidele. A jel? Da, zato što verovatno drugačije ne mogu đumbir i med i limun u drugoj kombinaciji. Da pojedu, tako, da, deca to baš nešto. Da. A mogu i da se oblože šećerom, ako već mora. Tako da izgledaju kao prave bombone, posle ćemo pokazati. Kao prave bombone. Ajde, šta ćemo prvo onda? Pa hoćemo ovo, to smo napisali prvo. Može. Tako da ćemo prvo da... Znači, imunogumene bombone. Tako je. Tu imamo 100 ml vode, 100 ml limuna, 4 kašičice želatina, 3 kašike meda i kašičica đumbira. Onda ćemo da uzmemo par kašičica samo da rastvorimo želatin. Mi smo već rastvorile želatin. Dobro. A ostatak vode i limun ćemo da... Samo da uključim. Ajde. To je ova, verovatno. Jeste. Ho, iz prve. Ovde. Prvi put je ovde i prvi put je upalila i odmah je upalila kako treba. Pa neki sličan. Ovo se još nije desilo. Znači, limun i kašičicu džumbira. A meni su sve pokazali ovde gde se bez štanja. Obzira. I kašičica, jedna kašičica ide džumbira. Ovo ćemo samo da ugrejemo. Dobro, to je džumbir u prahu. To je džumbir u prahu. Može da se izrenda sitno sveži džumbir i da se onda procedi. Dobro. Sok, da kažem, ali ja sam pravila u prahu. Znači, dobro. Ovo je samo zagrejano malo da bismo rastvorili želatin. Čekaj, malo pre smo ga... Znači, želatin prethodno natopljen. Da. To je uzeto je par kašičica od ovih 100 ml vode. Dobro. Da bi se rastopio i držimo tu. Ona je još topla, tako mi kod mene. Ne treba ni da se uključuje, misliš sam će se rastvoriti. Sam će se on rastopiti. Znači, čekamo samo da se rastopi. Dobro. Rastopljen je. Sklonimo sa ringla i dodamo onda med. Med ćemo dodati tek posle. I to ti je jedini zaslađivač koji tu imaš? To je jedini zaslađivač. Ja sam probala isto da, kad su gotove, da uvaljam u eritritol. Pošto ja iskreno beli šećer slabo koristim, ali može ko koristi, može i da budu kao prave bombone. To je to, znači on je rastvoren. Dobro. Sklanjamo. On se brzo rastvori, ovaj želatin. Onda umešamo med. I ti tu sad čak može da dodaš neku aromu ako neko dete voli aroma, jagode, aroma. Ja sam to pravila. Jesi? Da, samo što da ne bi ostale one bobice od tog bobičastog voća, može da se procedi. Aha. Jer lepše je kad se procedi nego kad ostanu one bobice. Da. I to je to. Dobro. Sipajte u kalupe koje vaša dečica ili vi volite. Znači sipamo, možete različite, ja sam isto koristila različite kalupe. Koliko imaš dece? Jednu bebicu. Bebica mala? Da, pa sad već nije ni mala, 8 meseci. Upo, nije ni velika, dvojčica? Jeste. Mogu mi si ti dobro vratila liniju. Ne znam, sorry, ne znam kako si bila, možda si se provjela isto takva. Hoćemo da sipamo ovo. Može. A do kraja? Ja ću. Ili ćemo. Ti idi da, vamo. Baš, hoću da ih izvedim. Pa ja nisam se puno iskreno ni ugojila. Nisi? Pa 6,5 kg. A ti si, da, ti stalo jedeš to sve samo zdravo. Da, ovo je moj način života godinama. Inače? Tako da, meni, da, i vežbam, imamo sportski centar, tako da je to. Ja sam celu jutru noću vežbala, tako da... Ozbiljno? Nije mi ništa, da kažem... I normalno si vežbala i sve? Pa sad nisam radila te kilaže koje sam inače. Dobro. Radila sam vežbe snage. To je naravno, mora sa lekarom. Naravno, apsolutno. Da se dogovori, to ne mogu ja da određujem nikom. To prvo lekar da odobrenje. Naravno. Radila sam jogu, radila sam vežbe snage sa manjim kilažama. Ne mogu reći da je sa istim bilo kao ranije. Ali joga mi je pomogla iskreno na samom porođaju. Jel? I ceo, pa ceo taj trening i sve. Tako su mi lekari rekli sad. Da ti je pomoglo, da. Mislim, porodila sam za 5 minuta. Molim. Mislim, moram pozdraviti moju doktorku, ali
valjda sam dobro sarađivala. A iskreno, predlog svim ženicama je da se bave sportom i mislim da im to dosta pomaže. To se slažem. I za zdravlje i za izgled koji mi žene ipak volimo. Pa izgled, pa opet manje više, ali zdravlje. I jedno i drugo, da, naravno. A i opet kad smo zadovoljni sobom, mislim da je sve lakše. Sigurno, pa jeste. Evo, izvoli. Ha, vidi kako prave bombone žele, pogledajte. I drmuske im se kao žele bubone. Ovo možemo da stavimo u frižider. Ja sam tebi dala te. Opa, da, morate sam, paziti. Reci mi samo, u frižideru koliko dugo stoje? Pa znaš šta, lepše su kad se sutradan služe. Dobro. Sutradan. Sutradan izvaditi. Bravo. Neko je željan. Evo ja. Evo. Hvala. Evo. A da li želiš da ja sad ovde pripremam ovo što je po Marininoj odluci? Obavezno, i želji? To je slano nešto, molim. Ovo je nešto slano. Nešto slano, dobro. Jesu vam ljutkaste bombonice? Samo da vidim da li imate mikrofon ovde. Sve kad se proguta, osjeća se džumber. Oba! Hm? Osjeća se džumber najviše. Jel? Da. Znači lepe? Jesu. Da. Prave. Ovo je najbolje prave. A stvarno, tako možemo napraviti sami svoje žele bombone, pa mislim. Pa može, sve može da se napravi. E sad, ja kad sam kući iskreno, ja uvek koristim kokosovo ulje. Sad ću malo staviti... Ovog običnog, znači inače bi išlo kokosovo. Ja uvek, i ja to jako malo stavljam, bukvalno samo da se... Kaži ti meni, kako tvoj muž prihvata svu tu zdravu hranu? Pa on još lakše od mene. Mislim, on drži sportski centar već 15 godina, tako da... A, onda dobro. To je druga priča. Mi smo se tu i upoznali. A tu ste se upoznali? Mislim, to je druga priča, ali njemu i ovo isto svakodnevnica, tako da. Da, da, da. E sad pravimo ove mafine od tikvica. Mafine od tikvica, da znate, tu ima i piletine, ali i kinoe. Tako je. Kinoa je sjajna namirnica. Jeste. Dodat ću piletinu. Ja sam nju, znači ovdje ima 250 grama piletine. Ja sam nju začinila već kući sa senfom, kašičicu senfa. Malo soli. I kašičicu kokosovog ulja sam ja stavila, već stajala mi je piletina u tome. Dobro. E, stavit ću dva jaja ovde. Dva sela idu jajca? Dva sela. Samo ti to muški, za to vreme ćemo da pogledamo malo tvoj Instagram profil. Ajde, važi. Kako si beše rekla da se zove? Maximum Healthy Food. Maximum Healthy Food. Nije guilty. Nije guilty. Eto. Evo, ovdje ima stvarno svega. Baš dobri kvetom. Sve ti primamljivo izgleda. Hvala ti puno. A sve zdravo? Pa, zdravo je. Pa to. Mislim, balansirano. Ja ne robujem ničemu, iskreno. Naravno. Kad mi se jede nešto, ja jedem. Nebitno je da li je to. Ja, volim... kako su ti ovo maslinci? Sa avokadom i sa grejpfrutom. To je baš čudna kombinacija. To je nešto u mom stilu. Ja volim gorko, volim... Avokado i grejpfrut? Da. Zanimljivog ukusa, ali nije za ljude koji ne vole da eksperimentiš sa hranom. Mom suprugu se to, na primjer, ne dopada pretjerano jer ne voli grejp. Da. A ovo tu sa zelenkasto, šta ti je? A, to ti je, ja mislim, sam tu isto stavljala... Spanać, a... Isto su kinoa pahuljice, gledam da li je to, da. Kinoa pahuljice i spanać. To je neka pitica, ali bez brašna, nego je... Ima kinoa. Da. Odlično, zanimljivo. E, vidi, znači tu smo propržile ovo. Dobro. E, umeđu vremenu ja ću obložiti, ovdje imam jednu tikvicu. Ja nisam seka, nego sam sa onim, čim se ljušti krompir. Onaj nožić, da, za krompir. Znači, na dno dole ćemo... Moram rukama, ne može drugačije. Znači, dno ćemo obložiti i okolo. Aha, znači i okolo i dno. Korpica da bi se napravili mafini. Evo sad sam otkrila ja ruke. Hajde, zajedno ćemo brže. To i okolo. I iskoristit ćemo Ivanu kada mi je već tu da nam pokaže i neke vežbice. To ćemo detaljnije sljedeći put ako budem dolazila kada je sportske obučena. A sad ću da ti kažem neke cake. Nešto što možemo ovako u kuhinji dok se nešto prži pa mi nešto čekamo da iskoristimo vreme. Znaš šta, dosta ljudi na primjer griješi, ne znam, kako se ti sagneš kada ti nešto padne, kažem. Kako? Da. Ovako. E, vidiš. I ti ćeš da povrediš leđa jedan dan. Znači, dovoljno nam je stvarno svaki put kad nešto podižemo sa poda, ne znam, da čučemo ispravno samo. A, i time vežbamo fino? Pa da, mislim, vežbamo. Radimo čučanju suštini. Izvini, ali ovde mišića sam zategla, vidiš? Jel se sećaš kad si bila trudna da nisi smela tako da se pregleda? Nisam, i morala sam ovako, da. I morala si tako, zato što u suštini dosta ljudi greši i...
Ja mislim da 80% ljudi se tako i saginje, tako da bi trebali malo da pripazimo na te stvari. Pametno. Poslije ću ti pokazati. Pametno, sviđa mi se. Što se tiče leđa isto. Kad nešto radimo. Dobro. Ili kad ljudi koji dugo sede u kancelariji, bar povremeno, kao što sam i ja dok nisam bila na porodiljskom. Dobro. Povremeno samo da ustanemo i što ovako. I to nam je za... Pa jeste, to nam je za taj gornji deo. Dosta smo i... Tako je, dosta smo i napeti i malo... I tricepsi malo rade. Pa jeste. I ramena, a kako? I da se malo istegnemo, to je problem današnjice. To sam recimo jedno vreme radila baš. Jel jesi? U kuhinji dok tako nešto... Dok čekaš? Da. I? Jesi primetila? Pa jesam, ali sam onda prestala da radim, ne znam ja zašto. A zašto, bre, da? Ne znam. E vidi, ovo smo propržili i sad ćemo na dno svake ove korpice da stavljamo piletinu. Obložili smo kao što ste vidjeli sve tikvicama. Ja ću odmah ovako, znači sad mi je tu i kinoa. Dobro. Znači prvo stavimo piletinu, pa kinovu preko. Pa kinovu i tako ćemo, hoćemo li do kraja ovo ili... Pa i ne moramo, dve, tri i dosta. Tako je. I, aha, ovo si napravila da zaliješ na kraju. A kada ti je kikiriki u kom trenutku? Na vrhu. A toga isto ga pečeš ili ne? Pa on će se peći u rernu. Tako da će biti isto lepog ukusa, probat ćeš posle, zato što je malo pečen. Ja sam po vrhu samo malo posolila i dodala malo pipera. I sada ćemo gore da zalijemo, važi. Znači tu si stavila dva jajeta i unutra si dodala... Dve kašike grčkog jogurta. Dve kašike grčkog jogurta. Ja u suštini koristim sa 0% masnoće, ali ništa strašno. Ne bi me čudilo da nije. I da neko koristi, da kažem, malo masniji, to je sve okej. I upalit ćemo rernu na 200 stepeni. Nekih 25 minuta, samo ćemo preko još kikiriki staviti. Uključeno je. Čekaj, uzmem kašičeću. To mi je super. To mi je odlično i za doručak, a boga mi i za večeru. Htela sam da kažem, da, može i za večer. Htela sam da kažem, super je za poneti. I to, da. Znači, mogu ljudi da stave u činice, da ponesu, čak i deca za užinu. Vidim da to dosta rade, sad je krenula školska godina. Tako da i to je skroz super stvar. Znači, na 200 stepeni, 25 minuta, zavisi od rerne, da li vam je s ventilatorem i kako svako zna najbolje svoju rernu. Da, i ovo tu krcka, fino dozgo, taj kikirik ima super. Da. E sad ću ja, ovo ćemo da stavimo rernu. Izvoli, madam. Ovako. A ovde su nam gotovi. Gotovi. Da. Evo i... Ovde napred stavim. Dobro priđe na tacicu. Nisu toliko reprezentativni koliko su ukusni. Meni su i lepi. A da su ukusni, u to uopšte ne sumnjam, pošto si stavila sve sastojke koje baš volim. Evo da stavimo tu pa da podnesemo nekome da proba. Baši. Ali bih voljela da proba neko ko nije probao do sada nešto slično. Daj proki. Proki? Proki. Ajde. Evo. Da, redi i proki. Redi i proka da proba. Češ ti da podneseš da te malo i vidimo... Hoću kome? Gospodin ispred druge kamere. Ivana Šančević na Instagram profilu. Maximum Hilti Food. Hilti, ne guilty. Nije guilty, Hilti.